se toga seća. Gdje to? I zapali, puknuli to. Je, nego. A, Štef. Ja sam gladna. Ništa. Kaj je to bil top? Štef, kak si ga to napunil? Malo papira. Prva za probu. Ovo je malo bolje. Ali se čuje u daljini. Samo 5. blok Zvinice počeo. Kaj oni još postoje? Nego? Onda je to već sad 6. blok ili 7. Pušti, ej. Aj bu bod. Ajde, ovdje. Al zini, jako. Ulgi! Vrate, skeliju. Samo mi je rekao jako zini. Svaka čast.